U okviru ciklusa Učite nemački na radiju Deutsche Welle, Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle, slušate Deutsch warum nicht, nemački zašto da ne, radio kurs Herada Mezea. Liebe Hörerinnen und Hörer. Dobar dan, dragi slušaoci i slušateljke. Danas ćete iz naše prve serije čuti 4. lekciju pod naslovom Ko ste vi, molim vas, wer sind Sie, bitte? U prošloj emisiji ste upoznali glavne likove naše kursa. Među njima je i X, koja je nevidljiva, ali se zato dobro čuje. Hallo? Hallo? Da bin ich. Tu je zatim Andreas, koji u hotelu Europa, gde se odvija radnja naše priče, radi kao portir. U hotel taksijem stiže dr. Tirman. Tamo ga pozdravlja upravnica hotela, gospođa Berger. Poslušajte sljedeću scenu i obratite pažnju na to kako gospođa Berger pozdravlja dr. Tirmana. Ah, Herr Dr. Thürmann, einen wunderschönen guten Abend. Guten Abend. Herr Schäfer, das ist Herr Dr. Thürmann. Guten Abend, Herr Dr. Thürmann. Abend. Psst, Ex. Psst. Ovo pozdravljanje je bilo pomalo preterano ljubazno. Gospođa Berger je dr. Tirmana pozdravila oslovivši ga njegovom titulom i poželevši mu predivno veče. Čujte je još jednom. Ah, Herr Dr. Thürmann, einen wunderschönen guten Abend. Prijateljski ton nije za čuđenje kada se zna da je dr. Tirman stalni gost hotela Europa, a stalni gosti imaju, zna se, poseban tretman. Oni to i očekuju. Nažalost, Andreas nije baš toliko uviđavan. Pre nego što čujete nešto više o tome, pobliže ćemo vam objasniti načine pozdravljanja. Dobar dan, guten Tag, već znate. Guten Tag, liebe Hörerinnen und Hörer. Dobroveče, guten Abend, je pozdrav koji se upotrebljava uveče. Guten Abend. Ako znate nečije prezime, prezimenom ćete ga i osloviti i to na sljedeći način. Guten Abend, Herr Dr. Thürmann. A X kaže zdravo, halo, evo kako. Hallo? Hallo? Abend. Ovakav pozdrav se već upotrebljava samo u svakodnevnom govoru, oslobođenom formalne učtivosti. Ali vratimo se Andreasu, koji sedi na recepciji hotela Europa. Telefon zvoni, a vaš zadatak je da pogodite ko zove i šta hoće. Rezeption, guten Abend. Wer ist da? Rezeption, Hotel Europa. Wie bitte? Wer? Hotel Europa, Rezeption. Aha. Ich möchte ein Bier. Ein Bier bitte. Ein Bier, okay. Andreasu je naručeno jedno pivo, beer. Rečima želeo bih jedno pivo. Vi ste, dragi slušaoci i slušateljke, odmah prepoznali glas doktora Tirmana. Andreas ga, nažalost, nije prepoznao. Uostalom, tek ga je upoznao. Zato je njegovo prvo pitanje sasvim normalno glasilo: ko ste vi, molim vas? Und wer sind Sie bitte? Andreas je to pitao da bi saznao kome je potrebno pivo, to jest da bi pivo bilo odneto u pravu sobu. Ali doktor Tirmana je ovo pitanje prilično naljutilo. Umoran od dugog putovanja, sada još mora i da objašnjava ko je. Zato je odmah i sam pitao ko to radi na recepciji. Poslušajte kako je tekao dalji tok razgovora. Obratite pažnju na učtivo oslovljavanje sa vi, Sie. Und wer sind Sie bitte? Thürmann. Dr. Thürmann. Und Sie? Wer sind Sie? Ich bin der Portier. Wie heißen Sie? Andreas Schäfer. Aha, Schäfer. Schäfer. Na ja. Und wer bist du? Du? Und wer bist du? Na, Entschuldigung. Ovde se doktor Tirman toliko zaprepastio da je ponovio rečenicu koju je rekla X, kao da ne može da veruje, da mu se tamo neko obraća sa ti, du. Und wer bist du? du? Und wer bist du? Andreja se srećom setio da za to prvo mora da se izvini. Entschuldigung.
Entschuldigung. Na početku razgovora se pojavio još jedan mali nesporazum. Na Tirmanovo pitanje ko ste vi, Andreas je odgovorio da je portir, portier, rekavši ja sam portir. Ich bin der Portier. Doktor Tirman je međutim želeo da sazna nešto drugo. Pokušajte sami da odgonetnete šta. Obratite pažnju na Andreasov odgovor. Wie heißen Sie? Andreas Schäfer. Doktor Tirman je Andreasa pitao za ime rekavši kako se zovete. Wie heißen Sie? Sada ćemo vam bliže objasniti dva oblika oslovljavanja u nemačkom jeziku. U nemačkom jeziku postoje dva načina obraćanja. Tu je najpre formalno oslovljavanje osoba koje ne poznajemo baš dobro. Na taj način se najčešće oslovljavaju i kolege na poslu. Oblik oslovljavanja je vi, sie, a uz to uvek ide i odgovarajući oblik glagola, na primjer sind. Ko ste vi? Wer sind Sie? Wer sind Sie? Ako želite da budete učtiviji, dodat ćete još i molim vas, bitte. Wer sind Sie bitte? Wer sind Sie bitte? Drugi oblik oslovljavanja u nemačkom jeziku je ti, du, sa odgovarajućim oblikom glagola, na primjer bist. Sa du jedan drugog oslovljavaju prijatelji, članovi porodice i mladi. Ko si ti? Wer bist du? Und wer bist du? Kao što ste vidjeli, pitanja su uvek počinjala sa ko, wer. Sa ko dakle pitamo za osobe. Wer sind Sie? Wer bist du? Na ova pitanja može se različito odgovarati, samo prezimenom ili i imenom i prezimenom. Wer sind Sie? Türmann. Dr. Türmann. Wer sind Sie? Andreas Schäfer. Može se odgovoriti i samo imenom. Wer bist du? Andreas. Odgovor može biti i nešto opširniji, ako ga počnemo sa ja sam, ich bin, i ako ga zatim nastavimo imenom ili zanimanjem. Ich bin Hanna Klasen. Ich bin der Portier. Želela bih da vam objasnim još nešto. U nemačkom jeziku glagoli imaju različite oblike. To je njihova konjugacija. Već ste čuli različite oblike glagola biti sein. Sad ćemo vam ponoviti te oblike. Treće lice glasi je, ist. Upotrebljavate ga kada govorite o nekome ili nečemu. Das ist ein Lied. Das ist Frau Berger. Prvo lice glasi sam, bin. Bin upotrebljavate kada govorite o sebi. Ich bin der Portier. Da bin ich. Drugo lice glasi ste, sind, ako nekoga učtivo oslovljavate sa vi. Wer sind Sie? Wer sind Sie? Kada nekoga prijateljski oslovljavate sa ti, drugo lice jednine glasi si, bist. Wer bist du? Wer bist du? U svim primjerima koje ste čuli, glagol se nalazi na drugom mestu u rečenici. To se u nemačkom jeziku odnosi na sve iskaze, kao što je, na primjer, ovo je pesma. Das ist ein Lied. Das ist ein Lied. Isto važi ako u rečenici imate upitnu zamenicu, kao što je, na primjer, ko, wer, ko si ti. Wer bist du? Na kraju se smestite što udobnije i poslušajte ceo tekst još jednom.
Dr. Thürmann, einen wunderschönen guten Abend. Guten Abend. Herr Schäfer, das ist Herr Dr. Thürmann. Guten Abend, Herr Dr. Thürmann. Abend. Psst, Ex. Psst. Nešto kasnije dr. Tirman zove recepciju. Rezeption, guten Abend. Wer ist da? Rezeption, Hotel Europa. Wie bitte? Wer? Hotel Europa, Rezeption. Aha. Ich möchte ein Bier. Ein Bier bitte. Ein Bier, okay. Und wer sind Sie bitte? Ovo pitanje je razljutilo dr. Tirmana, pa je zapitao Andreasa ko je on. Thürmann. Dr. Thürmann. Und Sie? Wer sind Sie? Ich bin der Portier, Wie heißen Sie? Andreas Schäfer. Aha. Schäfer. Schäfer. Na ja. Und wer bist du? Du? Und wer bist du? Na, Entschuldigung. Do sljedećeg slušanja, doviđenja. Abend. Slušali ste radio kurs Deutsch warum nicht u produkciji Radija Deutsche Welle u saradnji sa Goetheovim institutom u Minhenu.